Kako je to biti doktor za brašno? Pa treba znati pravu recepturu. Naša mala firma radi mešavine brašna za beskvasne hlebove. Krenuli smo sa hrano-ishranom kod kuće. Kad budem odlučila da spremam hleb u toku dana, samo sipam tu mešavinu koju imam u činiju, promešam kašikom i stavim da se peče. Tako smo došli na ideju da zapravo mi to ponudimo tržištu. To je prva novčanica koju smo mi zaradili prilikom prodaje naših proizvoda, našeg hrono brašna. 500 kesica možemo dnevno da napunimo. I nadamo se da će biti puno, puno ovakvih novčanica, tipa 5-6 miliona. Kad verujete u sebe, kad ubedite sebe da ćete da uspete, onda i uspete. Proizvode trenutno plasiramo na teritoriji čitave Srbije u prodavnicama zdrave hrane. I mi smo u početku imali 5 vrsta proizvoda, a sada smo proširili asortiman na 10 vrsta proizvoda. Žene razmišljaju o tome, one imaju ideje. Verovali smo nekako u to, zato što je nama u toj meri olakšalo posao pripremanja hleba, da smo verovali da kad određena grupa ljudi, ciljna grupa koju mi nudimo naš proizvod, bude probala to da će u jednakoj meri biti oduševljeni. Pa radimo sa tim osetljivim kategorijama i kad vidite koliko ti ljudi daju sebe, vi imate prosto još jedan motiv više da im obezbedite dobar posao i da im date parče hleba koje zaslužuju. Ja sam bio dobio otkaz kao tehnološki višak i to je to. I sad sam tu. Za program Korak po korak smo čuli preko medija. Značila nam je puno. To jeste kreditna linija i treba ju u nekom trenutku vraćati. Međutim, ono što se javlja kao osnovni problem kod malih firmi na samom početku, to smo negde uspeli tim novcima da anuliramo. Obezbedili smo sirovine za duži vremenski period, obezbedili novu opremu. Kad strahujemo dakle ćemo naći sredstva da zapravo započnemo taj svoj biznis, međutim, ako zaista verujem u sebe, onda se nekako stvari same nameštaju jedne za drugom i to nekako nađe svoj put ka uspehu.